Za ovo jutro imamo priču iz sela Lopatanj u opštini Osečina o majci i ćerci Ružici i Marijani Damjanović. Dok ćerka sprema slatko i džemove od voća, majka se bavi neobičnim zanimanjem. Vidjeli smo da se od šarovine ne baca ništa. Pa eto, ono što ostane iza stoke, ovo je komuša gdje je bio kukuruz. To se iskoristi. Ja sam došla na ideju u ovim zimskim danima da radim ove ruže. Počela sam malo pomalo i sad sam to krenula malo na više, malo je krenula i prodaja, ljudi su zainteresovani, to je neki stari, tako reći, zanat, mislim, koristiš to od te šarovine. Kad se požanje šarovina, na primjer, i kad se osuši, oni listovi gdje je bio kukuruz, to je ta komuša kod nas se zove i ja to koristim za ruže. Posle završenog fakulteta nisi otišla dalje, ostala si na djedovom ognjištu. Baš tako, ostala sam ovdje jer ovdje se osjećam najprijatnije. Imam završeni ekonomski fakultet, ali ostala sam ovdje jer smatram da mogu dosta da pomognem prvenstveno svojoj porodici i da uradimo dosta toga korisnog, a pre svega je jako zdravo za ishranu. Možete nam reći ceo proces da bi se dobila jedna ruža, kako to ide? Mm-hmm. Pa prvo mora se malo prokuvati ova komuša. Prokuva se, znači, kada se dobro odsjedi, onda se savija i veže za štapove. Štapovi moraju biti leskovi da se ne bi krivili. To se nađu lepe grančice, one tanje od leske i na njih ja to pakujem, veže se sa koncem. Posle toga ide jedno dan, dva da se suši, da se osuši dobro, da ne bi došlo da plesnavi ili buđavi. I kada se osuši, onda farba. Farba se akrilnim ili bojama za beton i onda može sad ovo, može da se istušira, na primjer, neće boja da spadne ako se napraši i tako. Koliko ima površine pod voćem i šta sve praviš od tog voća? Imamo 4,5 hektara pod voćem. Pod tim se nalazi malina, kupina, šljive, jabuke, kruške, raznovrsnost svega pomalo. I pravimo slatka, džemove, sokove, sirupe, sve je to bez konzervansa. Naše domaćinstvo je registrovano, tako da prodajemo i na tržištu sve te proizvode. Prvenstveno sirupi su jako zdravi za malu decu, pa čak i bebe. Stalno nas pitaju kada smo na sajmu da li to mogu bebe da konzumiraju, naravno zašto da ne, jer sve je jako zdravo i bez ikakvih aditiva, bez prskanja, i tako da radimo prvenstveno sve to sa ljubavlju, pa onda sve nakon toga dolazi novac i sve. Koliko treba vremena da bi se napravio jedan ovakav buket? Pa znate šta, ja sam žena koja živi na selu i imam obaveza 1001, nije meni samo to. Ja ovo radim, znači, kad imam slobodnog vremena. A možda ja to radim 7 dana, na primjer, ovu korpu. Gdje si sve izlagala svoje proizvode? Naše proizvode prvenstveno izlažemo na našem sajmu u Osečini, sajam šljiva, koji se svaki godin održava u avgustu, i onda od avgusta mjeseca kreću redom sajmovi, počevši od Koceljeve, Loznice, Krupnja, Šapca. Idemo i u Beograd kada nas pozivaju na te veće manifestacije, po tim karavanima, i zadovoljni smo u suštini. Uvijek smo viđeni i prođemo uvijek lepo i tako. Šta kažu vaše komšije kad vide ove ruže i kad ste otkrili taj talenat vaš? Pa znate šta, ja ne znam ni ja, iz svog detinjstva uvijek sam tako voljela nešto da istražujem, da radim nešto što niko ne radi, bilo da su to u pitanju ručni radovi, vez, heklanje, bilo šta. Uvijek me to tako nešto oduševljavalo. I sad kad ja to uradim, komšinice dođu pa kažu mnogo je lepo, hoćeš pokloniti nama? Hoću, ispoklanjala sam ja to svima, ovdje svi u komšiluku imaju. Ali eto, meni je to nešto što me ispunjava, ne znam kako da vam objasnim to. Ja, na primjer, nikad ne mogu da legnem, da ležim ili da bez veze trošim vrijeme. Ja uvijek nađem sebi nekog posla.
Kod nas ima jedna stara izreka, kaže budala sebe uvijek nađe posla. E, takva sam ja. Znači, i kad nema ništa da se radi, ja uvijek nađem nešto da radim. U porodici ima vas četvoro. Tako je. Čuli smo da si ti glavna za ove slatkiše, a i za slani program. Da. Pa da, naše domaćinstvo ima nas četiri člana, mama, tata, brat i ja. Ja volim da spremam u suštini sve, prvenstveno prvo sam pomagala ja mami dok sam bila manja, a sada mama dosta toga pomaže meni kada može. Najdraže mi je da spremam slatko od jagodica, jer kada se završi jako je ukusno, a i nije dug proces samog pripremanja, jer se sve priprema po tim receptima koje je moja baba meni ostavila, prvo mami pa meni, i trudim se da to ne izbledi, već da prenesem sutra ja na moju decu i tako da ide sa kolena na koleno. Koliko imate zemlje, stoke, šta sve sejete, šta radite? Pa imamo zemlje prilično, možda oko nekih 6 hektara obradive zemlje plus šuma. Držimo stoku i krave i ovce, svinje, kokoške. Bavimo se voćem, uzgajamo voće, imamo šljivu, malinu, kupinu. Povrće uzgajam, idem na pijac, tako bavim se i prodajom povrća, voća. Kad je najbolje vrijeme za spremanje džemova i slatkog? Najbolje vrijeme je u zlatnu jesen, kada je voće dobro zrelo, tada ima i najlepši ukus. Same pripreme, kada pčele napadnu, i mi tada znamo da je to voće spremno za pripremu i preradu. Podgorina je poznata kao voćarski kraj. Da, da. Šta najviše uzgajate od voća? Od voća najviše šljive, maline, kupine. Onda imamo ovako, moj muž voli dosta da kalemi, kalema, tako krušaka, trešnje, višnje, ma sve imamo, ne znam šta da vam kažem. Koliko tegli se spremi za jednu sezonu? To sad nikada nismo brojali, ali velike su količine u pitanju, čak i nekoliko hiljada. Ko vam sve pomaže? Pa mi smo četvoročlana porodica, ja i muž, i imamo dvoje dece, sina i ćerku, i oni rade dosta na selu, i tako kad baš ono zaškripi da ne možemo da stignemo i platimo neku dnevnicu i tako. U ruci imaš proizvod od šljiva, kako se on zove? Tako je, u ruci imam proizvod od šljiva, to je šljivani kolač, to je, Podgorina je poznata po tome, to je recept od moje prabake, bake, majke i sada mene. Šljiva pocepana, bez šećera, kuva se bez, znači, ikakvih dodataka, kuva se u velikoj posudi, to je straniji, na vatri 6, 7, 8 sati, zavisi, znači, od zrelosti šljiva, ali kao što sam i malo pre napomenula, jako je najbolje da se uberu plodovi koji su dobro zreli. To je, znači, što kasnije, to bolje. Kako se suši ovaj kolač? Kolač se suši na, mi ga sada malo modernije radimo nego naše bake i prabake, na lesi, pek papir, i onda ga razlivamo. Oni su to pre radili dosta teže, na listci od vinove loze ili na listci kupusa, ali eto, mi to sada malo drugačije radimo, pošto radimo dosta količina i onda to malo ide brže, ali potrebno je vrijeme da se osuši 3-4 dana ako je onako jako sunce. Šta sve od šljive može da se napravi? Šljiva je toliko čudan proizvod da od nje može svašta da se napravi, počevši od kolača za kućnu upotrebu, od ovih kolača šljivanih, pekmeza sa šljivom klasičnog, pekmeza sa šljivom s pomorandžom, sa čokoladom, slatka od šljiva, klasična ljuštena šljiva, neljuštena šljiva sa orasima, tako da jako je širok asortiman kada je šljiva u pitanju. Pa evo, ja sam već počela da pripremam polako tegle za sljedeću sezonu. Znači, samo čekamo da voće sazri i da se pakuje u ove tegle, da se kuva i da se pakuje. Pošto mi posjećujemo dosta sajmova i prodajemo naše proizvode po sajmovima, i dešava se da mi ljudi kažu šta predlažete, treba nam nešto za poklon. I onda uzmu neko slatko, ali da je nešto neobično. E sad, znači, imaće proizvod tako upakovan da će moći lep poklon da poklone. Da li se može živjeti od ovoga? Naravno, naravno, uvijek se može živjeti kada radite nešto sa ljubavlju. To je, mislim,
Ne, mi ne očekujemo sad tu neke, ne znam kolike prihode, ali prvenstveno ja to radim iz ljubavi, pa tek onda što se tiče zarade, naravno, moraš da se solidno živeti i mi smo zadovoljni. Nastavit ćemo ovim da se bavimo dokle god možemo. Znači, svaki trud se isplati? Naravno, svaki trud se isplati i mi ćemo se truditi i dalje da radimo to. Šta bi poručila svojim drugaricama koje se još nisu udale? Pa poručila bi im, ako imaju kao ja što imam tu mogućnost da živim na selu, da ostanu na selu, da rade sa svojom porodicom, sutra i njihova porodica da nastavi. Eto, ja sam završila fakultet i shodno tim mogućnostima nisam nastavila dalje i da se školujem i da radim, već sam ostala na selu i bavim se sada ovim i jako sam srećna. Još jedno pitanje za kraj. Izabranik tvog srca, da li je sa sela? Pa, ja bih voljela da bude sa sela, iskreno, da vam kažem.